Don't do this. Dobroveče svima, ja sam Ana Ranđelović, a i ove kišne večeri još jedna doza slatkog života. Kad nam dođe leto, proleće, pa nekako tako sve procveta, pa krenu ptičice da pevaju, pa se i nama pomalo pevuši, ali uh, oni koji nisu profesionalci trebali malo povedu računa kako to rade i gde ne možete na otvorenom tek tako, jel te, da pustite svoj glas. Možete naravno dok se tuširate. Uh, između ostalog i o tome ćemo večeras malo da porazgovaramo o pevanju, lepim temama, o letu, o prijateljstvima, muzici, pozorištu, predstavljanju, predstavama sa Petrom Boškovićem, operskim pevačom. Petre, dobroveče, dobrodošao u emisiju Dobro Dolčevi. Dobroveče, bolje vas našao. Ti si Ili mene, bolje te našao. Da, uh, slobodno na tih. Ti da. si kod mene u emisiji bio, ja mislim, pre jedno tri godine. Tako je. A pre godinu dve sam te srela u Budvi. To je bio posljednji put kad smo se mi videli. Tako je. Šećkam se <laughs> ja kad kaže, ej Anči, rekao. <laughs> Pazi, rekao ljudi Bilo, iz Dolčevi, ti su so oko mene. Da. <laughs> da. Baš sam se iznenadila, lepo to je bilo, baš interesantno. Kaži mi šta se promenilo u posljednje tri godine? Ja ne mogu pa, da se setim, moram da izlučam tu emisiju da, se, da pogledam. Vratio sam se u niš, Aha. između ostalog zbog fakulteta, između ostalog i zbog uloga koje imam, imam u opereti uh -huh. i u operi, uh -huh. u sevijskom berberinu i u slepom nišu, tako da sam maksimalno aktivan što se tiče klasičnih koncerata i napomenutih ovih predstava. Mm -hmm. Šta ti je najdraže od svega što radiš? I koliko je to u vezi sa glumom? I koliko je to jednom pevaču teško? Da li možda imate uh, onaj fazon, pa čekajte, ja treba ovde da pevam, ne mogu i da glumim, ja nisam profesionalac, ne možete to da tražite od mene, ali neka traži neki reditelj previše za jednog operskog pevača. Pa traže, ali ja ne vidim ništa loše u tome. To je za nas možda jeste teško, ali je veliki izazov. Mi na fakultetu imamo glumu kao predmet, tako da nije baš nešto što do što se susrećemo sa nečim što do sada nismo. Mhm. Tako da već smo upoznati sa tim nekim stvarima, tako da nam nije ali tako da kažem neprijatno da bilo šta što uh, reditelj traži uh, nije, nije komplikovano. Mm -hmm. Jednostavno damo sebe u to, tako da, da posle određenog vremena to sve dođe na svoje mm -hmm. mesto. Petra kaže da je mnogo važno kada naučite posao da se nekako saživite sa njim, da biste mogli da uživate u njemu. I kad uživate, vi ste nekako opušteni i onda možete da date uh, svoj maksimum. Posle koliko vremena si ti počeo da uživaš. Izađeš na scenu pospuno opušten i pokažeš svoj talent. Sličan ti je posao kao i moj? A, pa još uvek se borim sa tim još uvek ne mislim da sam na nekom maksimumu i još uvek ne mislim da dajem ono što mogu. Mhm. Uh -huh. Uh, ali svakako uživam u svojim trenutnim nekim mogućnostima. Ja sam debitovao u opereti 2012. godine, tad sam aktivno se bavio uh, pretežno pop muzikom, tako da je tad u tom trenutku za mene to bio veliki zaloga, iako je u tom trenutku tad bila manja uloga u odnosu na ovu koju sada pevam ali to iskustvo i to ono što ljudi kažu kad stanete na te daske koje da. život znače, meni to stvarno promenilo kompletnu viziju onoga što ja za, što, onoga što zaista želim da se bavim, čim želim da se bavim, da se da. tako izrazim. Kako su te gledali ljudi, to jeste profesori, profesionalci, kada si ušao malo zbilnije te tonove klasične muzike? Su li rekli, čekaj dečko, jesi ti beše snimio neki pop album, pa si ovde pa, došao... Pa dobro, da pevaš tu ima, ja... ima i oni koji misle da je pop muzika prejednostavna, ja ne mislim tako nešto. Limunadica? Da, limunadica u odnosu na klasičnu muziku, ali u suštini uh, sva muzika posle klasične muzike, I je našla i neke izvore u klasičnoj muzici, tako da ne mislim da je ona baš tolika limunada, daleko od toga i tu imate, meni je bio izazov da dam nešto svoje, u smislu da imam svoje numere, svoje pesme, što u klasičnoj muzici jednostavno nije slučaj, tu su većarije koje su... Jasno. A kakav je put imao taj prvi CD? Šta se dogodilo sa njim? A, pa ovako, ja sam izdao za izdavačku kuću a, moj prvi album Ti si deo mene 2013. godine. Ja sam uspešno njega promovisao nekih godinu i pod dve dana. Bila je promocija albuma i u Nišu, između ostalog i u Beogradu. Uh -huh. Tako da sam ja a, pretežno svirao po centralnoj Srbiji. Ovo, nisam dolazio u Niš toliko da sviram. Uh, I onda me je uhvatio perioda da zasićenje da jednostavno i mislio sam da nema svrhe ni da se javno pojavljujem i pričam više o tom albumu. Uh, niti da, da sad te neke svirke jednostavno došle do nekog nivoa zasićenja i ja sam odlučio da na, na sve to stavim neku malu pauzu, da se posvetim fakultetu na kojem sam pauzirao jedno tri godine snimajući ovaj pop-album, uh -huh. tako da nisam baš ono... Za... Ali, jesi stigao posle? Jesi nadoknadio sve tako što je, si studio? Tako je, završio sam prošle godine osnovne studije u klasi profesorke Aleksandra Ristić, uh -huh. znači osnovne studije uh, Fakulteta umetnosti na odseku za solo pevanje. Da. Tako da trenutno sam na masteru, još, ja se nadam, još nekih desetak dana, imam još tri ispita do kraja, tako da se uspešno borim i sa tim ispitima i sa povratkom na fakultetu i sa Uh, i konstantno radim na svojoj vokalnoj tehnici i u savršavanju, tako da, da, eto, imao sam prilike da debitujem u Slepo miš u ulozi Eisensteina koja je jedna od, od, od vodećih uloga. Sjajno. Eto, baš malo pre kad si spomenula tehniku, uh glumci su generalno stidljivi ljudi. Isto tako i drugi neki umetnici. Svako ko se eksponira nije takav često i kod kuće u tom tako fazonu. Gledajte me, gledajte me. Da li si ti pronašao neku tehniku da se rešiš treme, da se smiriš, da izađeš pred ljude? Kako izgleda taj neki tvoj mali ritual? Pa u suštini ja tremu posjedujem, ali to nije, moje mišljenje nije ona negativna koja sputava, nego je upravo suprotno, to je, ne znam, trema koja, dok ne pustim, ne znam, prvi ton, je neki osjećaj velikog naboja i možda i neke blage nervoze, ali to pola, sa tim tonom nestaje totalno. Mm -hmm. Pogotovo meni je, na primjer, u opereti zanimljivo to što sam neko drugi i lakše mi je u kostimu da budem ono što treba da budem da. u toj nekoj zadatnoj ulozi. Više se borim sa tim kad treba da budem a, da Aha. prezentujem samog sebe. Da. Ono, e, sad, na koncertnim to... na koncertnim aktivnostima gde su klasični koncerti, ono u Adelu mm -hmm. i stanem i to još uvek se borim sa tim a, da pružim Petre, svoj maksimal. A pošto ti je poziv umetnički, da li ga ti sada doživljavaš kao nešto što moraš da radiš, što voliš, ili to doživljavaš kao svoj posao? Neko radi absolutno, u banci, neko dođe u pozorište, odradi i ide pući s obzirom da smo svi svesni u kojoj zemlji živimo, baviti se uh, visokom umetnošću nije uopšte lako, ali ja sam u nekom trenutku to presekao i želim da živim za muziku, a ne od nje. Nije loše i živeti od nje, naravno, ali uh, jednostavno ovo definitivno više volim. Mm -hmm. Tako da nikad nisam dolazio u dilemu da li, ne znam, baviti se ovim žanrom, onim žanrom. Jednostavno, tu je bilo samo... Dobro ti uh, voliš da šetaš. Tako je. Pop rock je bio uh, moj izazov iz detinstva. Mm -hmm. Pre nego što sam upisao pevanje, ja sam sanio o tome da snimim pop album. Ni na kraj pameti mi nije bila klasična muzika, niti, niti opera. I iz razloga što mi nemamo tradiciju u tome, nisam ja nešto imao prilike sad to posebno da slušam ali uh, kroz srednju školu, a kasnije kroz fakultet sam to jako zavolao. Sad opet sam stalno bio u dilemi dal sam da sam kapacitet za tako nešto da se ja time bavim jer je to izuzetno teško i stvarno traži ogromno odricanja jer vi praktično živite kao sportista. Znači, morate da se upevavate, da vežbate. Znači, to je kao sprinter na 100 metara što mora da... Šta radite kada promuknete? Uh, pa, uh, kada je, kad je klasično pevanje u pitanju, to nije neki problem. Nije neki veliki problem. Upevavanjem se postigne da u visokoj poziciji koji se peva to se ton ne čuje. to drugačije je zbog čuje. impostacije glasa, Tako zato što je. se drugačije proizvode tonovi? Tako je, nije, nije neki veliki problem, ali možda se sa malo više snage peva, pa je tom mm -hmm. određenu neprijatnost stvara izvođaču. A kada je pop, pop pevanje, tu se to čuje, ali to nije toliko... Ni, ni bitno ako se čuje ta neka promukost. Onda promuklost. vi kažete ja imam taj neki imate, pesak u glasu. Tako je. Pa imate da, da. Joe Cookera koji tako peva čovjek jednostavno. Ima takav promukli glas prirodno. Tako da. da komercijalna muzika čak teži ka tome da imate neki... Da budete autentični. da imate, neku, autentični, takos, da imate da neki specifičan glas. To isto i u, u klasičnoj muzici s tim što se traži uh, da glas bude čist. Mm -hmm. Da bude školski, jel? Školski, pa da. Pa ti posla, ako si majstor, ti dodaj pesak i šljunak u glas, e, <laughs> šta voliš. Ako skreneš u ove komercijalne vode. Da, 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 jasno. A kada se podigne teška crvena plišana zavesa, koliko publike te dočeka? Pa do sada je uvek sala bila puna i a, nikad nismo imali problem sa publikom. Mislim da niška publika živi za, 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 za te vrste a, događaja. Da li su to predstave, da li su to operete, operski predstave ili koncerti klasičnog tipa. Mislim da je njima to, niš ima publiku za to, ali generalno i ljudi koji dođu prvi put na tako nešto budu zadivljeni da tako ti neki ljudi poput mene i mojih kolega žive u ovom gradu i bore se za to praktično volonterski. Jer mi praktično ništa ne zarađujemo od toga. Mislim, mi smo još uvek studenti, ali svakako ću se time baviti i kad završim studije. Tako da, mm, je te to je ogromna ljubav. Jel te nervira kad ti neko kaže šta si ti, ti kažeš operski pevač, a oni kažu, a to ono, loo! Da, derate, da, vi se derete ili tako nešto. Aha. Pa i ima, normalno. Mislim, ponovo kažem, nemamo mi tu neku veliku tradiciju u tome, tako da razumem ljude. Mislim, treba dosta vremena da prođe ovo da bi se neke stvari postavile na pravo mesto. imao sam prilike da putujem e, van van zemlje sa akademskim horom Studijskog kulturnog centra tako da sam video kakvo kakav oni odnos imaju prema prema klasičnoj muzici i ovo vidim da je to neka stvar na kome mi moramo da radimo e, mnogo više ja. i mi kao izvođači i i ljudi koji se time bave da jednostavno dopru do ljudi i da im pokažu da nisu samo one stvari koje su na TV-u mm -hmm. muzika, nego da postoji jedan, jedan drugi svet i nešto po mom mišljenju mnogo lepše i iskrenije nego što televizija može da pruži ne vaša, nego neke druge. Mm -hmm. A kada govorimo o žanrovima i o kvalitetu, da li Ja Ovako ću ti objasniti. Da li jedan operski pevač sa svojim znanjem može da primeti da li jedan narodnjak dobro peva? I obrnuto, ako neki narodnjak dobro peva, kada čuje nekog operskog pevača, da li on može da kaže, hm, dobar je? Jer se razume, pa, zna. Je li to isto ili su to dve škole? Pa, U smislu ne prepoznavanja da vopšte, i osnove. Da je ovo prvo uopšte škola. Mislim da je to Boži dar koji se, uh -huh. koji se usavršava. E sad, pa teško da neko može da oceni koliko je koji, je, koji se bavi komercijalnom muzikom, da oceni koliko se neko dobro bavi tim. može samo da laički kaže ovo mi se sviđa, ovo mi se ne da, sviđa. Da, da. Ali sad stručno nešto da priča o tome ne bi mogao. A u suštini i ovaj školovani pevač koji bi pričao o tome, mislim da ne bi imao neku težinu, jer se sve svodi na to koliko publike taj narodnjak ima. A nema to veze sa tim, recimo kada gleda neko takmičenje pa kaže ovaj mladić lepo peva. Apsu to da, apsolutno. Na dobru impostaciju, te lepe trilere, dužine, šta već ima, dobro je. Apsolutno, ne falšira tako, sve kako ne, pa, naravno, valja, fin glas, apsolutno, čist. Apsolutno sve čujemo, tako da. Da. S druge strane, u radu, u radu sa decom meni ne dolaze. Evo sad sam imao prilike da radim sa dva mlada momka, Ovo, pošto se, eto, bavim i tim i tom delatnošću pedagoškom. Ovo, imao sam prilike da radim sa decom, naravno da to nisu impostirani glasovi, moram da čujem, moram da ih razumem, da. da, im pokažem ono, ono, onako kako ja želim da to zvuči i da opet ne izgube ono što, što oni imaju u sebi. Jer mnogi greše kad sad misle da s tom impostacijom se gubi neka, neka prirodna boja glasa. Čak suprotno, baš dobijete autentičan vaš glas. Da, i to je verovatno pevačima jako čudno kada prvi put čuju tako taj je. svoj glas, jel tako? Imao tako sam je, priliku, tako Bila sam na par nekih časova i onda mi je bilo baš neobično kada sam čula prvi put svoj glas. Ja kažem, mi se ovo ne sviđa. Kaže, to je tvoj glas. Ni to moj glas, znaš kako je drugačije, to radim. Da, u komercijalnoj dakle. muzici možete to da bojite. U klasičnoj muzici sad boja bi trebalo da bude prirodna. Mm -hmm. Tako da ne bi trebalo da se tu ništa sad boji posebno. To je nekako prirodno. Postoji neko verovanje da iz krupne žene, da kažem, debele operske pevačice izlazi bolji, jači glas, a da je neobično ili možda čak i nemoguće da neka mršavica od 45 kilograma ima moćan glas. Je li to tačno? Pa to su ti neki stereotipi. Da. Ne, ne, nema to puno nekog u suštini asocijacije uglavnom na tri tenora ili sad, ne znam, uh, Marija Kalas ili tako te operske dive, ali u suštini mm -hmm. imate... E, recimo, izvini što te prekidam, kada si spomenuo Mariju Kalas, da ne zaboravim, svi otprilike znamo ko je ona, ali ti bolje znaš. Zbog čega Marija Kalas? Zašto je ona bila to što je bila? Ti to znaš onako pa, usko stručno. Suštini... Zbog čega je ona bila posebna u stvari? Pa Kada zbog svojeg o pevanju. glasa, zbog vrhunskog pevanja i uh, verovatno je sve to nešto okoljne. Je li to koži. neki stil drugačiji, je li to nešto što je ona pronašla svoje, autentično kod sebe Absolutno. ili je to možda lupam neka visina koju druge pevačice nisu mogle... Nije ni stvar pronaći nego i plasirati to. Aha, plasirati izraz dobar ima. i da to ljudi prepoznaju kod vas. Mm -hmm. Znači dobra emocija, izraz i gluma. Sve je, bila onako sve je paket. bitno, i mimika, da. i, pa i izgled je, sve je bitno, mislim, stvarno pričamo o, o tome, i u klasičnoj muzici je to jako bitno, svakako, da... Uh -huh. Ali sad imate situaciju gde o, imate operarske pevače koji izgledaju savršeno, znači to, to sad, te produkcije traže tako nešto, znači nije im samo bitno ni pevanje, nego da se tu svemu u svemu savršeni. Da, neće da, više da... krupnog pavaroti, Tako a sad je. doće zgodne manekene koji dobro pevaju. Tako je. I ima ih. ima ih. Da. Imate i ona sa Kaufmana, meni jedan od omljenih pevača. Evo, u Poljskoj smo imali prilike da budemo hor koji je pratio Roberta Alanju, poznatog francuskog da. operskog pevača. Tako da, meni je to, na primjer, bio... Kakvi iz... su ti pevači? Kakav su utisak ostavili na tebe? Jesu li normalni prirodni ljudi pa... ili su glumili zvezde tamo? Pa definitivno moje mišljenje je da to si veći, veća zvezda, da si... Dobro, to svi kažu, da si, jasno. Da si, da si normalni i takav neki utisak sam stekao i o njemu. On je, ne znam, možda neko ima pomisle o tome da je to oprski pevač i suštogljeni, pa ne znam, neki šalovi, pa ne znam, ovako, onako, pa neko držanje. Ne, on je sasvim spontan i da. mi smo prišli kolege i ja koji smo želeli da se da se slikamo sa njim i rekli mi smo iz Srbije. I on kao Srbija, bravo, kao super, uh -huh. znam, Ćoković. <laughs> I on no. baš je bio oduševljen uh -huh. A svim da... tim stvarima. Nije pevao nikad u Srbiji, tako da mu je bilo čudno da uopšte znamo za njega. Aha. Tako da. A da li ti kao jedan pozoriš čovek, vodiš računa o sebi na jedan drugačiji način. Recimo, da ću ti jedan primer, e, nije zgodno da balerine idu u solarijum i da obuku belu pačku iskvarcovane, jer to izgleda potpuno sačuvaj Bože i ni u skladu ni sa onim što one predstavljaju, niti bilo čime, niti da imaju neko zlato po rukama, prstenje i ostalo. Nego treba da budu u duhu epohe. Ne, nego je se taj nežni izgled, prirodan, sofisticiran. Pa, da li je tako se, i u tvom poslu? Pa jeste, ali generalno i produkcije se menjaju s godinama. Znači sad i, i kompozitori su ostavljali slobodu u tome kako će neko da režira i to. Tako da sad vi imate totalno moderne produkcije gde su ljudi u nekim kostimima, to, jest, to ne mogu ni da nazovem kostimima, to je neka svogodnevna garderoba. U, znači to je sad toliko daleko otišlo gde ne znam. Ovo, nešto što je bilo, ne znam, možda do pre pre 50 godina nepomnjivo, sad je to najnormalniji. Ako me razumete, tako da nije da. nenormalno ni da se balerine kvarcu. Dobro, ali kvarciju. zna se kako to treba Sve da izgleda, zavisi. šta je stara Sve škola. Sve zavisi od režije. Čim je ona kvarcovana, čim je to nešto drugačije, vi onda gubite na klasici. Tako je. Ulazite u nešto drugo. A, ali a, ste tu na režiji. Znači, mm -hmm. može može da se desi da, da kako režija traži. Da, koliko je Šaša traži. vreditelj, tako je, da bome. Tako da, pa kako je, da, upravo ste lako da. rekli. Ali, na stvari u tome da ih ima dosta šašavih. Dosta šašavih. A gde se ogleda ta šašava? Zajedno nešto pikantno, nećemo sad imati prezime, nego ovako da znamo. Pa ne znam, a, meni je zanimljivo a, način i asociacije koje daju da, da se dođe do određenih stvari. Što, ja su... To ne mora da bude uvek onako, e su ne znam. Jesu to kao za glumce, asociacije u vezi sa seksom i sportom? Tako je. Aha. Konstantno. Da, da, da. Tako da, eto, imam prilike, o, imao sam prilike u, u, u fazi stvaranja operete da Da, da tako nešto uh, ovo čujem i bilo mi je na kraju krajeva zanimljivo. Je li vole lepo i da opcuju? Pa u fazi rada, naravno, da, da, da. kad se dugo radi, mislim priprema uh, jedne i postavka jedne opere uopšte nije jednostavna. To se mesecima, radi pogotovo u u u fazi stvaranja ovde gde se vrlo pažljivo neke stvari rade da mi a, ovo nemamo ni mi kao izvođači nemamo dovoljno iskustva u svemu tome pa i i ostali onda se to vrlo pažljivo radi i onda naravno da posle a, dugih proba bude i nervoze i svega i i teških reči Bude i zanimljivo i, i ne bude zanimljivo, ali generalno to je neki proces rada kroz koji mora da se prođe. Da, ali kad se rodi predstavica vi sve to zaboravite, kao mama. A, kad se rodi predstava i kad prođe pred premijera ili premijera, a, po, ili posle svake predstave, a, najbitnije je aplauz. Da. Hvala Bogu a, što je ovdje uvijek jedno besetominutno, ja mogu slobodno da kažem. Tako da, ne znam, posle predstave, obično sam pun energije, imam utisak da mogu još jednom sve ponovo. Mm -hmm. Da, pa <laughs> što... jak adrenalin te drži zbog baš, toga. Baš, baš da. i baš jak, tako da posle predstave ne mogu uopšte da spavam. Tako da to je, obično se završi u klubu, naravno pozorište. Ti kažu, naravno, starije kolege, još si neiskusan i mlad. Vidjet ćeš posle jedno 20 godina, odeš kući, spavaš kao beba. Pa, Odradiš posao. N, nisu mi to rekli u suštini imam prilike da se družim sada sa glumcima, ali uglavnom je to neka moja generacija glumaca iz pozorišta, iz lutkarskog pozorišta, iz narodnog. Tako da pričamo o svemu i, i mnogo su mi zabavni, interesantni i njihov način života i, i sve to i koliko su posvećeni uh, glumi i tome što rade i koliko svakodnevno i kad nisu na sceni se trude mm -hmm. Ni kroz vežbanje da se usavršavam na neki da. na neki način. A, koliko Petar Bošković je danas pored svih obaveza ima vremena da posveti sebi, ljudima koje voli? Kako izgleda jedan tvoj običan dan? E pa ovako, a, od kad sam se vratio da živim u Niš sa sa roditeljima, ovo imam mnogo više vremena zato što je život ovde i u Beogradu sasvim drugačiji. Možda ovde i više obaveza završim za jedan dan nego što bi to u Beogradu ali ali ovde nekako imam vremena da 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 se družim, da budem sa ljudima koje volim i definitivno sam ispunjeni. Mm -hmm. Tako da je definitivno je Niš moj grad, nije samo zbog toga što sam rođen, probao sam i negde sa strane, ali jednostavno definitivno uvek volim da se vratim kući. Jesi li uspeo da održiš kontakte sa svim prijateljima i kada nisi bio tri godine u Nišu? Pa nisam sa svim. Moram, moram da priznam, gube se kontakti. S druge strane, ljudi imaju svoj svet. Mnogi od mojih kolega su napustili zemlju u potrazi za boljim životom i to apsolutno razumem i podržavam. Ja nisam. Ja imam sreću tu da mi roditelji pružu apsolutnu podršku u svemu onome što radim. Naravno da se trudim i težim ka tome da i ja svoje neko egzistencionalno pitanje. Ja živim lepo a i od ovoga što radim, ali generalno kada bih želao da sad imam porodicu, nam da bi tu još što šta falilo, tako da... Koliko si I... blizu ili daleko od toga kada spominjemo porodicu, pre tri godine kad si mi došla u Dolče Vitu, bila je devojka iza kamere. U Budvi sam te videla s nekom da. devojkom. Kakva Iste je sada? Ista devojka. Tu... Ista devojka, Iste... E, baš lepo. Ista devojka bila <laughs> Tako da je bilo sam te s devojkom, pa sa devojkom, pa da, da. rekao da ne bude neka ista je devojka. Dobro. Ovo, hvala Bogu i ona je muzičar, umetnik, tako da apsolutno se razumemo. Je li to olakšavajuća okolnost? Je li se bolje razumete zbog pa toga ili je da, to problem? Pa da, mislim da je pevač bio bi problem. Da je pevač možda bi bio problem, ali ovako, s obzirom da je ona diplomirani violista, ovo, a, i muzičar apsolutno ne razume u svemu onome što radim i, i apsolutno me podržava, to nije ni malo lako. Mislim, da. redki su slučajevi gde neko ko nije iz našeg sveta može da razume tu žrtvu, da. pre svega s obzirom da vi nemate, eto, taj finansijski aspekt povratka da. svega onoga što dajete. Ovo, tako da, eto, to meni puno znači. Mm -hmm. Kad to razumevanje, to razumevanje razumeneš... naravno da je ljubav velika, ali, ali pretežno to razumevanje je za ono čime Jasno. se ja bavim. A uh, kada smo recimo kod nerazumevanja, da li ti ljudi postavljaju pitanje tipa jel ti to stvarno pevaš, to je posao i za to dobijaš novac, mislim kakav je to posao, šta se ti spremaš za to pevanje, šta uzmeš pa pevaš tamo. Kao što mene recimo pitaju za moj posao, kakav je to posao ti i ja časkam ovde pola sata. Tako je, i radiš svakodnevno, i pitanje je sad Jest. koliko imaš uh, da. taj neki odgovor na sve to što radiš u vidu financija. Ali, pa ne znam kako da ti to... Jel' ja pitaju? Pa naravno da pitaju, naravno da pitaju. Daleko mi je lakše bilo financijski u Beogradu, ali tu, tu sam imao drugu vrstu žrtve. To je odsustvo od porodice, od prijatelja i tako nešto a ovde je drugačiji jeste taj finansijski aspekt. Pa pitaju, ali u suštini ne radi se tu samo o meni, to je čitava ekipa koja se bori za tu neku operu i ovo za postavljanje institucije opere. Hrvim. Tako da, Nisam samo ja u toj da. priči, puno nas koji veruju da će niš jednog dana znači, dobiti... Znači ti imaš utisak da opera u Srbiji živi, kako tako, ali ona živi, pošto si verovatno svakodnevno Absolutno. kontaktu sa ljudima iz tog muzičkog sveta. Apsolutno, apsolutno. U Beogradu je to već institucija jako ozbiljna i tradicija koja jako, jako dugo traje u Novom Sadu i Niž je nekad imao. Samo ti to sad kad, kad kažeš kao neko ko je odavde otišao tamo i video si jednu malo bolju sliku nego što je to slučaj kod nas, pa ali nije, nije sigurna sam da I tamo se žale, pa da se oni žale, da su operski je... pevači baš nezadovoljni sa svojim uslovima. Apsolutno, ali u suštini uh, žive. <laughs> uh <-huh. laughs> žive, uh, teško je živeti uvek od onoga što voliš. Tako da je to naravno neka vrsta žrtve. Ako već moraš da radiš nešto što voliš, što ti je olakšavajuća okolnost. E sad ovde, makar ja tako razmišljam, da. sad ovde ovako mora da bude... Gde Petar vidi sebe za jedno desetak godina? Uh, pa u suštini a, ne volim baš nešto da gledam duboko u budućnost jer mislim da ne zna šta ti sutra nosi. Uglavnom A dobro ti poželi, neki kad su poželeli od Olče Viti ostvarilo im se. Pa u suštini meni se ostvaraju neki, neki snovi. Od, od albuma, do ne znam, samostalnog života u Beogradu, ja sam to hteo. Znači ništa od svega što sam uradio u životu... Da budeš beogradski mangup. Pa dobro, baš mangup ne. <laughs> Mislim da moraš tamo baš i da se rodiš, a ovako ne. Operski mangup. Pa ajde ovako, pevački. Tevački, pošto eto, bio sam i na, da, na jednoj i, je, i, jedno, je. i na drugoj strani. Aha. U suštini nisam ja digo ruke od svoje pop karijere. Jednostavno tu tražim neki novi izazov. Uh -huh. Tu mi treba nešto novo, da li, da li je to... A za deset godina šta ti novo treba? Šta ćemo novo da ubacimo? Pa u suštini najviše bih volao da se e, ostvarim porodično. Znači, ja da čujem o, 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 rekao, o, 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 o ženim, a, o, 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 o. Pa, <laughs> to podrazumeva <laughs> Dobra. to. Tako da, to, to, to mi je generalno najveći uspeh u životu. Karijera je jedno, ali porodica je definitivno na prvom mestu. Tako da bi to najviše voleo. Ali, u suštini, težiću ka svom usavršavanju. Hmm? Mislim da ću za 10 godina da budem na svom maksimumu, pa ćemo onda da pričamo o tome koji su који су планови koji su koji su planovi za za budućnost? A šta je za tebe sladak život? I da li ga već živiš? A pa sladak život je definitivno, rekao sam ju u prošloj emisiji, sad se Nemoj da se ponavljaš. Daј ne da nešto li, novo. Ali u suštini Kada učio si nešto novo sa 3 godine, sad je nešto drugo sladak život. Pa definitivno je sladak život biti okružen svojom porodicom e, i Imati eto za za neke neke male slatke stvari ne previše samo umereno. <laughs> A, ne kažem da sam skroman, samo umeren u svemu. Tako da ovo prijatelji su bogatstvo i oni čine taj sladak život. Ovo, ali da ljudi shvate da ih nemaju puno. Mhm. Mm znači definitivno u životu ja mislim da pravi čovjek stekne dva, tri prijatelja koje su iskrena. Sve ostalo su ov moje mišljenje poznanici i, i, da. i, i prijatelji iz, ajde, da ne kažem koristu ljubljali, to su neki interesi. Definitivno. Tako da, to je neko moje mišljenje, zadržati te prave prijatelje, uspeh je prepoznatih i onda da. definitivno imate uh, recept za sladak život. Da. Ovaj. Imati pravu devojku pored sebe, voziti neki normalno lep auto, um, živeti bez, bez stresova, ne baviti se toliko politikom, što je mnogo teško u našoj zemlji. Čak je i greška. Ili raditi i voditi neki posao koji nije uopšte nije u kakvoj vezi sa politikom. To je poprilično moćno. Ako što neko može da obavi je, kod, misliti, kod nas. Ali greška je misliti da postoji posao koji ne nosi, ne, ne, ne nosi taj stres. Aha. Tako da mislim da... Mislim da svaki čovjek ima svoje određene stresove. Čak mislim da ljudi koji imaju najviše novca na ovoj planeti imaju najviše stresa. Najviše stresa. Stresa da. kako kako sačuvate taj novac, kako uložiti u neke druge investicije, kako... Yes, pa zato da u suštini, uh, Rockefeller jedno je danes puta presadljivo srce, mučenje. Jedina prednost je što ima da plati <laughs> da. za takvu za takvu Jeste. operaciju i transplantaciju. Da. Petra, puno ti hvala na večerašnjem razgovoru. Nadam hvala se da tebi. ti je bilo prijatno ovde kod nas. Kao i uvek. Kao ti si i uvek. jedan od redkih gostiju koji kad dođu ne kažu što je jako svetlo, što je strašno. Pa bilo mi da. je toplo na početku. Pa, Dobro, ali još da kažem ali da si censki čovek. Da. Zato što sam dotrčao ovde kod tebe. Ovo, izvini što sam kasnila. Nekala vam posla. To je naša tajna. Hvala lepo na večerašnjem gostovanju. Hvala i tebi. To bi bilo sve od nas za večeras. Mi se vidimo narednog četvrtka u 20.30. Najslađe reprizica se odigrava u subotu u 15.00. Slatke snove sanjajte. Pozdravlja vas Ana Aranđelović.